Nakon trogodišnje pauze, gradski hor Stara Pazova ponovo je izašao pred svoju publiku. Celovečernji koncert bio je posvećen jubileju ovog hora, 20 godina od osnivanja, što nije obeleženo 2021. usled pandemije. Trudili smo se, pevali smo od srca, nadam se da je i vama bilo publici, da je prijatno bilo i da ste vi sa nama pevali, a to nam je i bila svrha da posle toliko godina pevamo zajedno i to smo postigli i mislim da je to od nas dovoljno, s tim što ćemo se mi potruditi za sljedeći put da budemo još bolji. Hor je održao koncert u prepunoj pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a publika je imala priliku da uživa u širokom spektru muzike od klasičnih numera do savremenih hitova. Kao i uvek, hor je izveo i neke od najpoznatijih pesama iz srpske narodne tradicije. Ružica Bzovski i Svetlana Jeremić u gradskom su u horu dugi niz godina, a navode da će u istom pevati dokle god budu mogle. Ja od školskih dana pevam u horu, u muzičkoj školi sam pevala u horu, znači volim hor. A ja sam počela isto, kroz osnovnu školu, kroz gimnaziju, pa uz moje roditelje pokojne i to traje od 74. godine. Ovo je prekid 24. godine. Ovo je prekid, da. Mi od 74. godine pevamo. Mi pevamo od starta. Gradski hor Stara Pazova ovim koncertom pokazao je izuzetan kvalitet i profesionalnost, a njihovo dugogodišnje iskustvo i trud su se i tekako isplatili. Na kraju koncerta ova grupa izuzetnih muzičara dobila je gromoglasan aplauz u želju svih prisutnih da se ovakvo veče uskoro ponovi.